Lepo je kada u našoj sredini imamo priliku da upoznamo različite kulture i tradicije. A u nastavku, lepa vest za ljubitelje sedme umetnosti. Novi Sad će od 15. do 21. avgusta biti domaćin festivala evropskog filma. Na licu mesta je naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, šta očekuje sve posetioce? Teodora, ovde od 20 časova u Studentskom kulturnom centru Fabrika biće otvoren festival evropskog filma Sine Europa. A šta nas tačno očekuje, pitanje je za moju sagovornicu Dušku Latas iz EU Infopointa. Duška, dobar dan, hvala vam što govorite za razglednice. Hvala vama što ste me pozvali. Pa evo za početak, šta nas to očekuje na otvaranju? Na otvaranju se očekuju dva filma. Jedan kratki film iz izbor sa festivala Uhvati film, koji ove godine i tokom čitavog festivala evropskog filma promovišemo. Znači, od 20 sati kratki film Oslobađanje, a zatim posle toga u 20:30 dugometražni dokumentarni film Bogovi Molenbeka. Vrlo zanimljiva priča koja zapravo negde odgovara na temu ovog festivala. Dva dečaka koje se nalaze u jednom rizičnom kraju u Briselu i koji odrastaju u određenim okolnostima, preispituju svoje odrastanje, svet oko sebe, prilike i tako dalje. Tako da, eto, za prvo veče dva zanimljiva filma, dobar uvod za ostatak nedelje. Da, to je negde tematika i ostalih filmova, je li tako? Tako je, čitav festival ove godine je tematski nekako određen ka temi migracije koja je danas vrlo aktuelna, pa nije ni neobično da i filmski autori i autorke žele da odgovore zapravo na to pitanje, na tu temu, kao i odrastanje. Kao što vidimo na primjeru ovog filma koji se večeras prikazuje, ove dve teme se, na primjer, prepliću u njemu, dok će u drugima biti samo jedna ili druga, ali to je negde ta nit koja će obeležiti ovogodišnji festival evropskog filma. Da, lepo uvod, svakako. A po čemu se to evropski film razlikuje? Mi smo navikli da u bioskopima obično gledamo te hollywoodske blockbustere. Ima u bioskopima još uvek i evropskog filma, doduše to jesu oni filmovi koji su malo popularniji. Na evropske filmove smo, tako reći, osuđeni da ih gledamo samo na festivalima, kasnije na televiziji ili u Kulturnom centru Novog Sada, tako da je ovo još jedna prilika da novosađeni zapravo vide neke autorske filmove koji nisu mainstream, koji nisu velike bombastične produkcije, već ljudske priče koje odgovaraju zapravo na sve naše probleme i koje nemaju prilike da gledaju baš na svakom koraku. Tako da, eto, pozivamo ih još jednom da dođu u Fabriku u Novom Sadu i da pogledaju filmove. A gde možemo da pogledamo detaljan program festivala? Detaljan program festivala, naravno, može se vidjeti na našem sajtu europa.rs, kao i na svim našim stranicama na društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu. Samo da napomenem da ove godine EU Infopoint ovaj festival ne radi sam, već, kao što sam rekla, sa festivalom Uhvati film, koji se bavi tematikom osobe s invaliditetom, kao i sa Francuskim kulturnim institutom, tako da će biti i bogatiji program što se tiče izbora filmova. Moramo za kraj da nam pomenemo da je ulaz besplatan, je li tako? I ja sam čula još jednu stvar o besplatne kokice, da li je to tačno? Tako je, već svi znaju dobro da je ovaj festival besplatan, kao i svi programi koje organizuje EU Infopoint, i naravno i kokice ih očekuju na ovom festivalu, iako to ne bi trebalo da bude jedini razlog zbog kojeg dolaze. Kao što vidimo, lepo platno iza nas na kom mogu da uživaju u filmskoj umetnosti 7 dana naredih. Duška, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, još jednom, naravno, poziv da posetite festival evropskog filma ovde u Fabrici, ako ne danas, onda neki dan do nedelje. Studio.